sudije označavaju kraj utakmice. Gospodo iz režima, utakmica koju ste do sada igrali je završena. Počinje nova utakmica čiji je glavni igrač oslobođeni narod na ulicama Srbije. To šta vam oni poručuju, moći ćete da slušate u ovoj emisiji, a mi ćemo vas premotavati od protesta do protesta. Dakle, od protesta do protesta ćemo malo da premotavamo, da vidimo šta se dešavalo. Ove sedmice smo imali nekoliko važnih situacija. Jedna od tih je da je ministar Šarčević, ministar prosvete, rekao da među profesorima univerziteta nema tu nekih ozbiljnih imena, pa ćemo pitati ljude ovde na protestu ako među tim profesorima i mladim saradnicima na univerzitetu nema ozbiljnih ljudi, ko su onda ozbiljni ljudi na koje ministar Šarčević u budućnosti ima poverenja i na koje računa. Vidjet ćemo ko bolje govori engleski. Dubravka Filipovski. Rule of law and independence of judiciary are three basic principles of democratization and progress of every European society. Ilivica Dačić. MC decision was adopted, paving the way for two countries, Switzerland and Serbia, to lead our organization in 2014 and 2015 in a concerted manner. Ministar Šarčević kaže da među profesorima univerziteta nema ozbiljnih imena, čuli ste to. Pa ko su onda ozbiljna imena na koje ministar računa iz njegovih redova? Pa ko zna, verovatno ovi njegovi što su kupili diplome. Ili ovi njegovi saborci iz SNS-a koji su kupovali ili krali ili plagirali doktorske disertacije i slično. Kako to? Su to velika ta imena. Kako to mislite, krali diplome i... Ali krali, ali kupili, izvinjam se. Ja, to ima da se kupi? Pa... Kod njih verovatno ima. Za njih ima. A onda ovi profesori univerziteta, ovi mladi saradnici, šta ćemo s njima? To nisu zvučna imena, mislim, to nije ono, nisu to Siniša Mali, nisu to Neša Stefanović, tako. Goran Vesić. Pa da. Dobro, on nije baš išao u školu, nema veze. Dobro, on ima veliki odmor, verovatno, od škole. Ko bolje govori engleski? Dubravka Filipovski ili Ivica Dačić? A Ivica Dačić svakako je. Neprikosnovenje? Neprikosnovenje. Mislim da više bolje, da bolje peva na engleskom nego što, u stvari ne, on peva na turskom i na tu još nekim jezicima drugim, tako da zavisi ko dođe, a čuo sam da peva i na ruskom. Došli da podržimo ovaj miting i došli smo da podržimo neko sazrevanje srpskog naroda generalno, ne čak ni protiv konkretno jedne određene vlasti, naravno protiv nje sada, ali mislim da je mnogo bitnije da Srbija preboli ovaj neku bolest infantilnosti i nezrelosti političke. Mislite da ćemo uspeti? Sigurno, sigurno. Dobro da smo počeli. Da. Hvala! Samo jedno kratko pitanje za vas. Ko bolje govori engleski, Dubravka Filipovski ili Ivica Dačić? I would be fair to say that this unprecedented bid aroused curiosity or even concerns among many on how our two states... Vrlo smešno pitanje, isti su. Oboje su smešni, zato vas i pitam. My country, Serbia, adopt new law on media in line with European and Venetian Commission. A kažite mi, ako ministar
prosvete, odnosno ministar obrazovanja, ne računa na ove profesore koji sad predaju na fakultetu, ko su njegovi favoriti, šta mislite? Pa verovatno Ivica Dačić, Siniša Mali, bravo, Toma Nikolić, oho, i svi ovi sa kupljenim diplomama. Pa ti ovako imaš masku, ej! Samo kratko te pitam. Ko bolje govori engleski, Ivica Dačić ili Dubravka Filipovski? Pa ne znam, šta misliš ti? Da? Ne znaš ko su? Ne, znam ko su, nego ne znam ko bolje govori engleski. Pa jesi ih čula kako govore? Nisam čula. Ni jedno ni drugo? Ne. I would be fair, according to which privatization of media, to say that this unprecedented was implemented as well as bid aroused curiosity or even concerns by laws which are already being implemented. A kaži mi, ako ministar Šarčević ne računa na ove profesore sa univerziteta i mlade saradnike sad, ko su onda njegovi favoriti, šta misliš? Ne znam da li ima uopšte onda favorita. Možda on sam sebi favorit, on čovjek direktor privatne gimnazije. Pa možda, ali a zašto bi onda uzimao kao što se fakulteta ako neće druga? Favorite. Super, divna ti je maska, hvala ti. Dobro večer, samo jedno kratko jedno pitanje, vrlo kratko. Ko, pošto vi portparol vaše porodice, ko bolje govori engleski, Ivica Dačić ili Dubravka Filipovski? A pa Dubravka je veliki pobednik. Jel jeste? Jeste. Dokazala se prošle nedelje. Kako nije? To je najveći, najbolji predstavnik Srbije u svetu. Zapamti, D. Namestiš usta kao da hoćeš da izgovoriš D, a izgovoriš te D. D. Ako ministar Šarčević ne računa na ove profesore sa univerziteta, jer mi su neka imena, na koga onda računa? Pa na doktore Malog, na doktora, kako se zove, Nebojšu. Among many, on how our two states... Esperanto možda, Esperanto. A, zato mi nismo razumeli. Nemate pojme da prepoznate. Mi smo sve vreme mislili da je to engleski. Ja nemam pojma, ja sam volim zbog napuštenih pasa samo. Odlično, a vi? Ja nisto. Vi ste zbog devojke? Tako, zbog devojke, bre, pusti politiku. Sasvim slučajni prolaznik. Od nekud ste mi poznati. Da, ne, ja ne pamti kad je bilo ovako ovoliko ljudi na ulicama. A ono što mogu da kažem je, još malo pa dolazimo do 600 potpisnika umetnika koji podržavaju mirne građanske proteste, braneći demokratska načela. Umetnika! Pa vas, na vas ministar Šarčević uopšte ne računa, uopšte! Nemate tu ozbiljnih imena, pogledajte malo bolje spiskove. Pa ne znam, evo, iznenadili smo ih, verovatno. Zašto, bre, niste našli neko časnije zanimanje, može, umetnici? Pa možda smo, treba da budemo profesori, ali da, oni nisu bitni. Ne, niste neka imena. Oni nisu bitni, pa da, nismo imena. Ali dobro, nadam se da će poslušati volju naroda. Usually perceived as different is many aspects will function throughout biennial consecutive chairmanships. It is important to emphasize that in Serbia false news are not criminalized because this could be interpreted suppression of freedom of expression. O, mrtva trka, pa ne znam, kombinacija njih dvoje su
Mislim da to da bi trebali predaju u školi engleski jezik. Da, ili da nastupaju u tandemu, možda Dubravka nauči da peva. Pa tako nešto, da. Izgledate mi ovako dosta dobro građeni, jeste vežbali kao Marko Đurić, sasvim slučajno za televiziju ili... Jasno što se ljudi boje televizije, pa nije opasno, ništa ne boli bre, samo malo, uš! Samo da vas pitamo nešto, jako kratko. Ko bolje govori engleski jezik, Dubravka Filipovski ili Ivica Dačić? Au, mrtva trka. Mrtva trka. Nek probaju ruski, esperanto, tako nešto, ne znam. To i liči na esperanto malo. Pa nekada moderna srpska verzija, da. Dajte ljudi, nemojte više nas blamiraju. Da, a šta mislite, recimo da naprave tandem pa da recimo Dubravka nauči da peva, pošto Dačić već ne zna da peva. To bi bilo idealno, ja mislim da mu treba partnerka neka za duete. Ona je idealna. I, da, da, idealna bi bila, onda bismo bili u svetu diplomatiji, u svetu najpoznatiji. Ali da ne peve na engleskom, a? Ja sam čuo ima nekih dramskih sekcija u zatvorima, to nije loše. Kakve su vatne korele, a ti mi gasila. Kako sam bio odru, a ti si me spasila. Prvo da vidimo šta piše, zakon imamo, sudije pravdu nemamo. Pa kako nemamo kad imamo, kaže ministar Šarčević, samo nisu među ovim profesorima. Ministar što je rekao, boja da nije govorio ništa. Ma to je malo, pa znate koliko akanska zajednica. Od tih 610 pola penzionera i neki mladi istraživača počne tek juče da rade. Nemate tu ozbiljnih imena. Pogledajte malo bolje spiskove. Pravdu koliko imamo, evo vidite po ovim CF kreditima koje ne možemo da rešimo zadnjih 10 godina. Nemoguće. Moguće. U Srbiji ne možete rešiti. Svi su rešili sem nas. Nećete još dugo izgleda, a? Pa izgleda nas čeka sumo na budućnost. Ma boga mi, s obzirom koliko ljudi, možda se to i ranije završi. Teško. On this endeavor. True coverage. True joint. Originates from offer our efforts for the benefit of the organization. Ha, boga mi, treba ozbiljno se razmisliti. Jedno i drugo su dobro u istoj konkurenciji. To je engleski? Tarzan English. Koji šiša, jedno i drugo? Finalna mladost, ja mislim sve go izdajnik, ono nije, vidiš, po nešto i znaju. Imamo dva kratka pitanja za vas. Prvo je, ko bolje govori engleski, Ivica Dačić ili Dubravka Filipovski? Ova vlast je toliko ogrezla da nije, i ne shvata u kakvoj se situaciji nalazi, da šalje nekompetentne ljude da predstavljaju ovu zemlju, urušava se na svim nivoima i kod nas, a nažalost i u svetu. Prema tome, Dačić bolje peva, to znam. A možda Dubravka da nauči da peva pa da nastupaju u tandemu? Bolje bi bilo da peva nego što priča na engleskom. A kažite mi, ako ministar Šarčević već ne računa na ove profesore koji nisu neka imena ovi sa univerziteta i ove mlade saradnike, ko bi onda bili njegovi favoriti? Profesori na našem univerzitetu mora da polože na 30-40 ispita, da magistriraju, doktoriraju, da naprave, da budu mentori po jedno 10-15 kandidata, da izvedu doktorante. Pored toga moraju da objave radove na SI listi, da se takmiče sa svetom i sada jedan ministar kaže da oni nisu niko i ništa. Nije čudo što ovoliko ima ovde i profesora i studenta, ja mislim da će ih biti sve više. Očekujem da će da krene i studenjak i da krenu studenti sa svih fakulteta. Tehnika malo zaostaje, a kad krene tehnika onda je sve gotovo. Izvinite, sad vas pitamo nešto. Nemoj da bežite, pa ne ujedamo mi s televizije. Pa ne bojte se, nisam ja Sara, pa samo fizički ličimo. Ko bolje govori engleski, Dubravka Filipovski ili Ivica Dačić? To je samo smeh komentar, ništa drugo. A kažite mi, jeste se za demonstracije spremali kao Marko Đurić na onom ledu ili niste? Spreman sam 24 sata dnevno. Vidi se, svaka čast, hvala vam. Maska, samo nešto. Jel masku nosite zato što je Beograd bio pre dva dana zvanično najzagađeniji grad u svetu ili iz nekog drugog razloga? Jeste, da, zato što je bio najzagađeniji, da. Šta nas to zagađuje? Šta to toliko se osjeća? Šta to, da prostite, smrdi?
smrdi sve, brate. A? Smrdi, brate, od vrha smrdi, brate. Jel da? Da, da. Moramo čistimo. Moramo, brate. Hvala. Moramo, 5. oktobar ćemo da polovimo, brate. Hvala. Ćao. Dobro veče. Dobro veče. Dobrodošli. Bolje vas našli. Kako se osjećate ovde? Odlično, u Beogradu se osjećamo. U našem Beogradu, mi glavnom gradu. Mi ovde Studeničani smo došli da protestujemo, da podržimo ove proteste. Održali smo ih i 90 i podržavamo ih i sada. Jeste zadovoljni kako je večeras govorila ova gospođa koja predstavlja malinare? Veoma smo zadovoljni, imali smo još mnogo čega da kažemo mi poljoprivrednici, ali vreme je kratko i nadamo se da ćemo imati priliku i drugi put. Imaćete sigurno prilike i da proleće, to je vaše vreme i onda vas očekujemo svaki vikend u Beogradu. Naravno, naravno. Još jedno kratko pitanje, ko bolje govori engleski, Dubravka Filipovski ili Ivica Dačić? Oba dvoje jaki. Dubravka Filipovski ili Dačić? Da. Pa tu su oni govore nekim svinskim jezikom, ja ne razumem. Niste shvatili baš? Nisam. Jel to engleski uopšte ili? Boga pita, je neki njihov koji ja ne razumem. Mešavina. A kako ste zadovoljni vašim ministrom poljoprivrede? On deluje ovako kao jedan ozbiljan čovek, jel da? Običan šarlatan, brate, običan šarlatan. Lažo. Svaka druga mu je lažna. Lažo, običan, veruj mi. Evropski lažo. Mi smo sa njim na razgovorima, ako mali na ono već, ja sam gledan Boriće, on nema pojma čovek šta priča. Pa nije moguće. Majke mi, kunem se. Bilo je loših, ali ovakav došao nije. Nažalost. Neće valjda biti i gorih, a? Brate, Vučić je skupio neki šljam, pa ja, ovo je nemoguće skupiti, a on je uspio, nevjerovatno. Nemoj da se ljutiš na čoveka. Čovek ne pita se ništa, a voli da bude ministar. A voli, da. Voli, da. Lepo je to, pa limuzina, pa kancelarija, sekretarica. Ma i lep čovek, zamisli da smo mi ministri ružni ovako, pa kako bi se bio. Pa na šta bi izgledao? Čovek lep, voli, a ne pita se. I mi njemu ne zameramo mnogo. Odimo sad od transparenta, ej. Aj tamo. Marksizam nije kao ostali predmeti, kao marksizam. Marksizam se jednostavno mora znati. Uči ja da kažem. Ajde, dađi da ti nešto kažeš za dnevnik. S ti među ovim mladim marksistima? Nisam. Ti mene podsjećaš na Marksa lično. Engels. A, bo imam i ja, šta pustio sam i ja. Nego? Ko bolje govori engleski, Dubravka Filipovski ili Ivica Dačić? Ko bolje peva. Čekaj, a ako ministar Šarčević ne misli da su ovi profesori sa univerziteta neka velika imena, na koga onda računa? Ko su onda velika imena? Mi smo ta velika imena. Ili jesmo? Da. Je nas mnogo? Mislim da će nas biti još više. Koliko? Pa još je... To je jedno 5 miliona? Ma nije, još 15-20 ljudi, pošto vidiš da sam obuko veliku jaknu. Da, ti si mi širok, tako da... Zauzimam više, jel? A i vežbaš ko Marko Đurić tamo na ledu, ono... Kad malo otopi, na lapavici. Je li ovo neka ono Pink kontrovizija ili... Nije, ovo je naša televizija. Ovo je ozbiljna televizija, nema, molim te. Je li ti ja ličim na Balava Bajkića? Pa ne. Zato što ste vi nesposobni, zato što ste vi nedovoljno marljivi, zato što ste vi neradni.